Pozdrav svima ljudi, sa vama je Aleksa i danas ću da vam pokažem moj Skype. Pa pod 1, ako želite da me dodate u Skype, kucate alexa.alexa745 ili samo alexa745. Slika je ovako, su mi kanali kao, znači, ovo su mi neki prijatelji sa Vive, evo mi ga Mile. Pozdrav za ovog Mileta. Znači, on mi je baš dobar drug. I pozdrav za sve ove koji su mi drugari na Skype-u. Znači, Bože. Pozdrav za sve njih. Sad, ako želite da me dodate, slobodno me dodajte. Tu sam ja, znači, kad budete želeli da me dodate, samo me dodajte, znači prihvatit ću vam, sad imam dosta prijatelja, ovdje Zero, svaki, znači mnogo prijatelja imam, sad su, evo, i njega ne znam javio mi se, ne znam kad će novi video i to, nemam pojma, neće da odgovara lik. Ali ja ću ovo da stavim na online, ali sad ne mogu, znači sad ne mogu i, znači dodajte me ako hoćete, ako nećete ne morate. I to je to. Sam te kliku. Znači, evo, još jednom pozdrav za Mileta, znači, čovjek je, znači, njega možete dodati, samo mene dodajte, pa ako hoćete sa njime isto u kavu, znači, kako god hoćete, ja vam samo kažem, moj Skype je to, pa kako vi hoćete, ako hoćete da me dodate, ako nećete ne morate, ako hoćete dodajte me, pa kako god hoćete. Ništa ljudi, za premium, ako možete da mi date, to sam vas pitao. Znači samo premium bilo koji, može da bude i full, znači to bi mi bilo, da je full, ali nema veze. Dajte mi neki premium da radi bar na MCSG-u, može i na Mineplex. Ili mi dajte IP koji ima dobar Hunger Games, a ne treba premium. Znači, ljudi, to je to što se tiče ove naše epizode. Zdravo!